Okupili smo se da otvorimo jednu vrlo interesantnu izložbu pod tematskim nazivom Pirotski kej, ljubav i inspiracija. On je zaista ljubav i inspiracija za sve nas koji živimo u ovom gradu. Mnogi su proveli detinjstvo, mladost, sada već živimo na tom keju, pogotovo u ovoj situaciji. Mnogi se šetaju u keju, doživljavaju njegove lepote u svim godišnjim dobima. I eto, zahvaljujući gradonačelniku koji je dao jednu ideju da napravimo izložbu, mi smo to zaista i prihvatili jer mislimo da je zaista dobra ideja. I u roku od 2 meseca, eto, okupili veliki broj autora, u pitanju su 53 autora i preko 100 radova imamo. Dakle, nije samo u pitanju ulje na platnu, nisu samo crteži i grafike, već najvećim delom fotografije, jer to je nešto što je savremeni jedan medij, likovni medij, koji je ljudima, da kažem, najlakši i tu se u trenutku, u sekundi zabeleži onaj pravi moment i prava inspiracija. Ja očekujem da izložba zaista bude posećena, ona će trajati do 20. januara. I imam zadovoljstvo da zaista gradonačelnik kaže, s obzirom da je to bila njegova ideja, da vidimo šta će reći.